Assassins, koji mi daje odmah Iron Match. Sviđa mi se ovako kit, pa sam uzeo. 1, 2, 3, 4, 5, ja sam 6, ovo 7, ovo 8. Gdje ima nas 8. Svetska mača. Dođite vam, maleni. Dođi da te čika. Timetisu! Oh, jebem ti usta, majka! Jebem. Okej, to je bilo to što se tiče ovog videa. Svi da ostavite like, subscribe, ćao!